Alo. Ko? Dado gor u sudu, 200 jedaraka njemu i dado 48.000 sudske troškove i tako. A nije mi žao, lebe mi što ga jedem, što mi bude žao? I zašli smo gore od sudije, onaj hodnik, ja ovako izvadio sam učenik i dodio sam pare i dajemo rekao me, veti rekao bre, ove 200 jedaraka, znam da više voliš paru nego majku rođenu. Mogao bi, rekao, za ove 200.000, rekao, da kupiš pločice, da im metneš u to tvoje kupatilo, tako da i ja učestvujem u izgradnje. Pustit ćeš me, rekao, valjda nekada se okupam u njega, bar kad idem na Sabor, rekao, malo da se plaknem. E, rekao, pišam ti su njega, ja. Kad on veli kaže, kaže, zavočite, tužim, što si rekao. A rekao, tužim, rekao, pišam ti su njega, neki ljudi veli, kaže, zašto bre da ga tužiš, kaže, pa ono za to i služi, šta ti je tebe, bre? I tako, ma da kak' je moj sabor i ne ide me na te sabore uopšte, zašto bi im tamo, batalio sam ja to odavno. Koga da gledam tamo, bre, gdje im igram kolo, s kim da se uvatim u kolo? Sve to šokomani, sve to 61. godište, nema ni jedan moj bar tamo, uvatio se neki narod onako. Nabivao one potrove na flaše, idu tamo na streljane, gađao one patuljice tamo. Mene to nije interesantno, ja to pogađam stalno. Ja pokupim one flaše piva, grickalice, privece za kola, to nesi kući popunio džepove. Pivo popijem sa društvem, ove grickalice, ovo. Ima to i sad, vuče se popijoka tamo. Neke privece trampim za klakere i za kabeze, tako. Pojim tako društvo. More i devojke, ne da kažem, bilo je sve. A videli li vi što imam streljane, to kako ja imam sokolovo oko, pa i ne vredi što oni mene dadu pušku sa palične mišljenem. Oni misle kod mene da oni ne znaju kakvi sam ja vojnik bio, bre. I misle kod mene dućare, ja čim uzem pušku u ruke, ja znam gde je bio ona. Pa da li gađam u podnožje, da li gađam u centar, a ovdje mole mi li što ima streljane, ne mogu li, kaže, molim te da gađaš, piše, kaže, pokupi mi ovo sve, kaže, e već ti, kaže, molim te crven dač, idi negdje popij nešto s društvem, mu da gađaš, piše, molim te. Nisam ja uzal bio najbolj njih u četvr, šta ti je tebi gleda. A to što moj vodnik tera šalu sam onom da ne arčim mece prazno, nego da se ženim. Nema toga ništa.